Saša Ilić sada za Partizan. Saša Ilić sada za Partizan. Sada naravno Partizan stiže prednost Newcastle. Kapiten sada ima najveću odgovornost. I pogoda! 30. decembra, 77. na svet je došlo jedno crno-belo dete, a svaki klinac zna za taj broj 22, da njegov bit će uvek dok postoji JNA. On nije imao snagi, ali imao je lukavstvo i sve je to preneo na crno-belo carstvo. Njegova veština na terenu uvek lista, svi kažu za njegovu igru desetka čista. Naš kapiten i ponos svih nas, on je za grobarstvo dao svoju čast. Bez njega u timu sve izgleda baš pusto, on je tu da mladima podari iskustvo. I njemu nije bitno za koliko para igra, jer on je na terenu svuda kao čigra. Iako se zna da mnogo voli vinjak, na zelenom tepiku s 36 još uvek ida. Tri trofeja kupa i 9 titula, njegovo se ime piše zlatim slovima, a pamtit će se večno onaj gol u kupu, kad je svojom levicom utišao rupu. 1-0 za Partizan. Saša Ilić. Ja bih da pevam još malo, jer je sale samo jedan i do njega mi je stalo, meni je vredan. Ja bih da pevam još malo, jer je sale samo jedan i do njega mi je stalo, meni je vredan. Za njega veče koji snova, sa Partizanom prvi put u Ligi šampiona. Pamti se, za njom se žali i dan danas, ona svima poznata šansa protiv Reala. Te zime prvi put je tada otišao u Vigo, al samo nakon 6 meseci on je nazad stigo. Trofeje s Partizanom može komotno da topi, vreme je da Sale zablista i u Evropi. I tako, u letu 2005. prvi put iz kluba odlazi naše dete. Sudbina je njega povela na put Turske, kasnije do Austrije pa nazad do Humske. I 2010. se u Svetinji skrasio, njegov povratak je svima nadu vratio, jer znaju da sa njim sve se na bolje promeni. Zna se da sa Saletom dolaze trofeji i još u njemu leži onaj dečački osmeh, kao kad je došao prvi put 88. Još voli Partizan kao prvog dana, još od njega strepi cela Marakana. I još ima snage i još ima htenja i hoće još da igra, i dalje je tu želja, i dalje ta cigara i ona vinjak flaša. Hvala Sale, legendo i ikono naša.